Dari, u današnjem videu ćemo otvarati bajramske paketiće. Pa da počnemo. Prvo što sam našla je sada u smokinu. I ja sam isto našla u smokinu. A ja sam našla Kinder jaje, Kinder ju. Ja sam našla isto Kinder surprise. Ja sam našla tu sokić Pig mam, Pig. Peppa Pig. Da, Peppa Pig. I unutra dođe jedan Kinder jaje. Zatim izvukla sam ovaj prelepi sokić. A ja sam jedan veliki čips. Imam ja isto. A ja imam jedno lizalo. Tu sam isto našla vunu. Ili šećernu vunu. Ja sam našla kao neke bombonice. Osmo. Ja sam našla malu Nutellu. Kaj je to sad? Ja sam našla dvije neke kao, ne znam kako se zovu. E, ovo su kao gumene bombone. Da, gumene. Ja sam isto limuni narađao. Ja tu imam Kinder. Kinder rolatić. Da, ja imam isto tu. Imam još jedan rolatić. U 7 days. Ja imam jedno lizalo Čunga Lunga. Ja imam tu čips. Naravno, paprike je. Imam tu šećernu vunu. Zatim imamo Osmo kao neke male pahuljice. Ja imam tu Nutellu malu. I ja još imam jedno lizalo 7 days. Sad ćemo otvoriti ove sokiće, idemo što dođe unutra. Za kraj. Idemo da vidimo što dođe. Ja sam otvorila svoju sobu. Pogledajte. Malo je gumena. A meni dođe neko naranđasto Kinder jaje. O, wow, tu su snagelce. Peppa Pig. Drugari. Evo ga, otvorili smo. Ovdje dođe iznenađenje. Meni je neko žuto Kinder jaje, sad ćemo vidjeti. Gledaj neku staru igračkicu. Meni je neka igračkica. Dobila sam neki kao motor. Ili auto. I to je to. Ćao!